Evo, gledajte, dragi građani, ulica je prohodna za sve. Evo, samo pogledajte. Gledajte. Samo autobus, Mir je naša nacija, ne može da prođe tom ulicom. Kao što je policajac rekao, poznata ličnost je u pitanju, zato je blokada grada. Znači, mi smo građani drugog reda. Evo, pogledajte, auta slobodno prolaze. Evo, gledajte. Evo, pogledajte ovo. Znači, u ovoj ulici saobraćaj normalno funkcioniše. Ali mi ne možemo da prođemo. Evo, kao što vidite, tu smo zaustavljeni. Pusti to tamo na travu da ti lakše ne brišu ruci.